Put oslobođenja, put povjerenja. Dakle, vreme je za reklame, a nakon njih, Šarane... A nakon njih ide drugi blok emisije VIP 35 u kojem idemo međunarodno, internacionalno, šokantno, majko mila, kada će ovo završit? Pustite reklame, hajmo! E sad ide ono najava koju volim najviše na svijetu. Zato je ne mijenjam, ovo je klasika. Ovo je klasika, ovo je naša Iliada i Odiseja. Mi ne volimo da mijenjamo. Ona je Homer. Tako. Tako je. Tako je. Ajmo. Svima već dobro poznato da pratimo sva najaktualnija dešavanja kako kod nas, tako i u regiji. Ozbiljno, ja to nisam dosta shvatio. Nisi! Nisam! Posle toliko emisija zajednički. Jel, stani. To je kolega Uroš. Gospodine Božu, ja nisam znao da vama polazi za rukom da nas izvještavate o svim novitetima sa javne scene, pogotovo sa akcentom na Beograd. Pevačicu Miju Borisavljević nakon porođaja smo konačno sreli, i to zajedno sa njenim izabranikom, pevačem Bojanom Grujićem. Primetili smo da Mija izgleda odlično. Na samom početku nam je otkrila da se u najlepšoj životnoj ulozi ostvarila u pravo vreme. Pa eto, u mom slučaju, ja da sam bilo kada ranije ostala trudna, mislim da apsolutno s ove tačke gledišta nisam bila spremna, čak ni do pre godinu i po dana da ste me pitali, da bi rekla jao, ne samo to, ne sad. I mislim da se takve stvari dese baš u pravom momentu, da se to sve namesti, Bog vam namesti onda baš kad treba i kad to možete da podnesete. Pitali smo atraktivnu pevačicu i da li je imala strah od samog porođaja. Apsolutno nikakav. Baš nikakav. Mislim da sam ja jedina trudnica koja jedva čekala da dođe taj dan. Ne zato što mi je to mislim, nešto bilo teško da budem trudna, nego zato što sam znala da će ja to mnogo lako i brzo završiti. U ulozi mame i tate su se odlično snašli, a nespavanje im i nije baš tako teško palo. Mi smo navikli da ne spavamo noć, to je prva stvar, a druga stvar je što imamo i pomoć od moje majke, a treća stvar je i da se ovo sve dogodilo u nekim ranijim godinama mojim, na primjer, verovatno da bi mi bilo mnogo teže, a sada mi je u 33 godine potpuno nekako sve najnormalnije. Eto, kao da je to baš sad tako trebalo da bude. Bojan Grujić je za kratko vrijeme privukao pažnju upravo zbog veze sa Mijom Borisavljević. Ja nisam čovjek koji nešto puno voli medije, ni koji je u životu generalno htio nešto mnogo da se bavi tim stvari. Uvijek sam to gledao, nemam pojma, na neki drugi način za razliku od mojih kolega, ali nemam pojma, Bože moj, i ona me tera i svi ljudi oko mene, mislim, teraju me da to tako mora i pričaju mi kako to u stvari funkcioniše, tako da mi ne smetalo uopšte, zašto bi mi smetalo. On je, mislim, prava ona umetnička duša, on misli da se ovaj posao radi tako što se muzika voli, svira se kod kuće, peva se za svoju dušu, ja moram da mu objasnim da je to više komercijale nego što je samo ljubav. Pitali smo mladi estradni par i koji su im planovi za naredni period. Sad trenutno su planovi vezano sve za posao, znači da radimo na novim pesmama, na spotovima i imamo mnogo emisija i sve to onako od ujutru do uveče. Ja sam na probama za koreografije, na nekim svojim laganim treninzima za sada, Bojan, sve to isto tako i onda eto, dan nam je kratak, noć nam je još kraća. Pokorno smo sad, kako smo krenuli, imamo te obaveze i oko naše muzike, oko nastupa i oko smišljenja ono šta dalje, oko pesama, oko ona planira neki album pa i oko toga nešto pričamo i to je toliko više ono informacija i svega, tako da nam dete bude najmanji problem. I za sam kraj, Mija nam je otkrila i kako komentariše to što njenu drugaricu Anabelu mediji osuđuju zbog učestvovanja njene ćerke Lune u realitiju. Da vam kažem nešto, taj reality je toliko popio mozak ljudima da u početku kad su krenuli ti reality programi, ja sam se smijala svima i učesnicima i svima, a sada negde shvatam da je to realnost i da je to potpuno više toliko okupiralo i zarazilo čitavu naciju da
smo samo mi nismo u realitiju, da bukvalno kao da je reality mnogo bitniji od svega što se dešava oko nas. Tako da ti ljudi koji to svakog dana i osuđuju i podržavaju su ljudi koji su ozbiljno zaraženi današnjim, da kažem, nekim, ne znam, bolesnim načinom življenja tuđeg života i ne mogu da kažem uopšte da je bilo šta od toga nema. TV1, vaša i najbolja televizija. Pretplatite se na naš YouTube kanal. Budite informisani i super se zabavite.